Сядь, мама, тут сядь, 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 сядь. Сядь, ай, что ću с тобой, майко, драга, ojedu, ojedu od svojih problema. Treba, treba da me usvojiš. Koga da usvojim? Mene. Tebe da usvojim, druži. Da. Da usvojim. Šta imam s ocu? Samo sekund. Samo sekund, ovaj te, možda niste spavao, nešto slabo, daj mi vam tu želj. Ko je pi zoveš ovdje? Ja. Pa šta si ovo kopala dolje? Pa to su želje. Ljubavna, poslovna. A gdje si ih ubola? Vidi, ova mi je poslovna, a ova mi je ljubavna. Koja ti je ljubavna? Niko ne pate za brkove, znači moram da čekam. Pa jesi pitala nekoga tamo? Pitala sam Stefan i kao daće mi, rekao daj mi sad odmah druže da skinem, da se spremam za šminku, šminka Maju. Što nisi otišla da pitaš tu na kapiju, da ti, da ti donesu te trake za brkove? Čekat ću na kapiju. Ne možeš taka sreće moja, ne može se. Pa ne mogu da, neću ići na žurku ako ne sredim brkove. Veliki su ti. Pa znam, užas. Veliki su ti baš. Koliko dugo briješ leto? Pa ono samo kad se ti izola. Pa sam čupkala posle, ali ne vrijedi, znači treba mi traka. I obrve su ti malo zarasle, da si ti primetila, to ima li ko da ti to počupa? Pa ne znam ko zna, nije svih. Obrve da čupa, jel? Da, Anem ide na Midži show, Stefan i šminka Maju, Mali Vuks, mislim joj ne bi dala da mi čupa obrve, kako se zove... Sara, nema pojma, nema veze, sama ću ih počupati, a čekat ću brkove, ove tračice na kapiji. I tako ću pincetom, šta se radi? Vidio sam ti dvije crne dlake u nosu, imaš velike. Znam, užas, odvratno. Šta ćeš sa njima? Pa ništa. Bar su ti velike, onako i vise ti iz nosa. Sama se sebi gadim. Okej, nije ništa strašno, koga jebe, ali hoću da ti kažem, sreće, nemoj ništa sa plakati, ali razumijem te skroz, znaš. Moraš da imaš, baš su dvije velike, jesi primetila to, jesi, pa vidim ja. Koja ti je ljubavna želja, izvini, moram. Ova. Ova, jel? Oh, jebote, sunce, pička, praznina velika. Praznina velika. Dosta likova se sprdalo svojim emocijama. Baš. Baš dosta likova vidim koji su te okružili, koji... koje uopšte nisi zanimala, samo ste se pravili da ih zanimaš. Muškarci? Da, četvorica vidim. Ovaj jedini koji te voli i koji te voleo, njega si odjebala. Zbog nekoga ako se sprdao sa tobom. Se dešavala situacija neka baš zaljubljena u tebe, a ti se jebeš s drugim. Pa vidim ga. Vidim ga ovdje. Osjećam da ti je krivo. Ili tako? Dala bi sve da možeš da vratiš to i da neke stvari, nekima sa kojima si imala nešto baš ozbiljnije, ne bi to radilo. Da. Da ti je ovaj mozak sad sa 28 godina. Ili tako? Slažem se. Uskoro ćeš imati seks. Ovdje? Ma, otkud ja znam, pa ne vidim ovdje izolaciju, ovu, kako zove, elitu, kuću, neđe ćeš imati. Ovdje čujem. Za manje od 10-15 dana. Da znaš da... Mislim da će mi to rešiti sve probleme u životu. Da, tako da će ti biti ljubav, ali će ti biti samo seks. Samo seks. Samo seks. Ništa. Bez emocija, nema ljubavi. Pravu vezu nemaš ništa. Dalje, poslovno, gdje si? Evo je velika ovdje. Ovo ovdje, jel? Da. Veliki poslovi te čekaju. Veliki poslovi te čekaju. Ti ćeš izabrati ovaj jedan, gdje vidim nekog jarca ovdje, veliki jarac, evo vidim baš jarac s rogovima, ili ovo koza. Ne znam da li je ovo kao, reći da je jarac. Koji će manipulisati sa tobom tokom posla.
donosit ćeš mu dosta para, ti ćeš uzimati samo onako malo. Neću moći. Ne. Dalje. Pa šta ostalo ima? Šta ti ostalo još? Pa ništa, to je to, nego šta još ima u šolji? Raki, imaš malo mišivača? Imam, brate, tu ispod... ispod tog. Šta je gledaš? Gleda me u šolju. Usta se tu sipa ovaj čep, pa se zna koliko mera. Čep ti je mera. Neđe ćeš na skijanje ići. Vidim neku zvezdu ovdje. A to je zvezda od šolje, oprosti, ovo je zvezda. Uskoro ćeš na skijanje, vidim ski stazu. Skijaš li generalno? A? Ne. Ne skijaš nikad? Jednom sam skijala sama. Kada? Pa pre nekoliko godina, davno, kad sam bila mlađa. Sa kim? Pa kad sam išla na zimovanje. Ali baš, baš davno bilo. I jel ti se sviđala? Da. Nisi nikad više pokušavala, jel tako? Ne. Odakle je bila roba? Kakva roba? A kako su ti skijanje bila? Pa pravo skijanje. Ja. A ti mislio na skijanje? Na sličuge. Na sličuge sam, sanke, jel se vozila na sankama? Kad sam bila mala, da. Pašćiš sa skijanja. Pašćiš, bit će ti nešto, maćiš povratu. Jo ne. Maćiš povratu. Ništa strašno, nešto sad, nešto da... vidim ti iskreno... Vidim ti... sreću. Vidim da ćeš jednog dana biti srećna. Bit ćemo svi. Ovo je užas ovdje. Ne znam da li da ti kažem. Reci mi. Ljeto ćeš ići da bereš malinu u Arilje. Pa dobro, lepo. Tačno vidim da bereš maline. Fino ćeš i zaraditi. Da isplatim dugove. Duguješ nekim ljudima, ovdje pare vidim. Novac se vidi jako veliki. Da dugujem? Da duguješ. Jaj. Koliko ukupno duguješ? Sad trenutno. 30.000 za telefon. Dobro sad kiriju, sad ne znam šta je sa kirijom. Kako se zove... Pa, šta si radila 30.000 za telefon? Slala sam Astro Centru poruke. Bila sam u Hrvatskoj, ispičuje me roaming. Roaming uglavnom i Astro Centar. Šta znači Astro Centar? To ono kad šalješ poruke. Kao pitanje. Slali si za astrolozima pitanja ti postavljaju, da imao da ti odgovaraju, jel? Ne znaju te ni kako izgledaš. Da, zamisli kako sam glupa, čovječ. Ali to što sam nabila, to Nisi ti srećo glupa, nego sam glup ja što ti gledam u šolju. Ajde, izađi napolje. Što? Ajde, život ti mogu, izađi. Izađi, molim te, mozak si mi spržila u roku od 4 sekunde, si mi mozak spržila svojim astro porukama. Izađi napolje. Ma znam i roaming, i astro. O, izađi napolje, molim te, ko Boga. Molim te. Astrolozima slala poruke, SMS da je oni kao...